Volonteri, mlađi, stariji, članovi kriznog štaba, članovi radiokluba, Piroćanci. Njih oko 200 svakodnevno je tokom vanrednog stanja zbog pandemije virusa korona bilo na terenu. Dostavljali su lekove i hranu onima koji nisu mogli sami da ih pribave. Stizali su do najudaljenijih sela. Njima jedno veliko hvala. Veći deo je bio konstantno na terenu, išao da kupuje osnovne životne namirnice, lekove, starijim sugrađanima također uključili su se i u podelu paketa, podeljeno je oko 11-12 hiljade paketa. Pa meni je pre svega drago što su se mladi odazvali da u ovako teškoj situaciji pomognu, da se vidi da na nas mlade može uvek da se računa, jer mi volimo svoj grad, volimo svoje stare i želeli smo u ovakoj teškoj situaciji da im pomognemo. Pa meni je značilo i starima kojima smo pomagali. Kupovali smo im najosnovnije namirnice, sredstva za higijenu, kupovali smo im lekove i uglavnom su toga sastojala naša pomoć. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je pirotskim volonterima uručio zahvalnice za, kako je rekao, požrtvovanje i humanost koju su pokazali tokom vanrednog stanja. Dakle, veliki posao ste uradili, stigli smo do najudaljenijih mesta, zahvaljujem se ljudima i koji su bili u call centru i koji su bili na terenu i koji su angažovali svoje automobile, zahvaljujem se radioamaterima koji su nam pomagali da dođemo do najudaljenijih sela na Starom planini. Dakle, stvarno se zahvaljujem svima i pokazali smo da Pirot u tim situacijama kada je potrebna solidarnost, kada je potrebno da svoje vreme, svoju energiju izdvojimo za nekog drugog, da smo dobar grad, da smo sposoban grad, da smo grad koji može da služi za primjer mnogim drugim. Ovim se zaista zahvaljujemo potpuno simbolično. Meni je potpuno jasno da vama nije ni do zahvalnica, ni do diploma, nego da vam je zadovoljstvo bilo kad vidite neku baku da vam se nasmeje i da vam kaže dobru reč, to je najveća nagrada. Ali ajde neka to negde stoji tamo na vitrini, neka stoji u nekom vašem CV-u, neka bude poziv i za druge volontere, za druge mlade ljude, za vaše mlađe drugare, da ako se ponovo javi neka elementarna nepogoda, neko vanredno stanje, neka vanredna situacija, da opet budemo svi zajedno. Gradonačelnik Pirota zahvalio se i medijima. U šali kaže da za predstavnike sedme sile nema zahvalnica, ali i da su mediji bili spona između štaba za vanredne situacije i građana. Hvala i medijima, zaista hvala i vama, jer ste nam bili od pomoći da ljudi vide kako radimo, šta radimo, da prenesete informacije, da se borimo protiv dezinformacija kojih je bilo, naročito po društvenim mrežama. Čini mi se da svaka vanredna situacija, svako vanredno stanje u nekim ljudima pobudi paniku, pa oni krenu da šire tu paniku preko društvenih mreža, da misle da neke informacije krijemo, da se ko zna što događa, a nije tako. Dakle, niti smo krili informacije, niti se nešto događalo spektakularno što ljudi nisu znali, a za to nam pre svega koriste mediji i vama hvala, za vas nema zahvalnica. Mi očekujemo vas još da dosta radite pa da dobijete nešto više od zahvalnice. Lepu poruku poslali su svi volonteri da ljudskost dolazi do izražaja kada je najteže, a human može biti svako, ko to želi.